Gospodine Selakoviću, stižete tačno na vreme, u sekund. Dobro jutro vam želim. Pomoćnica državnog sekretara Sjedinjenih Američkih Država iz Biroa za evropske i evroazijske poslove, Karen Domfrid, juče zajedno sa Gabrielom Escobarom, specijalnim izaslanikom State Departmenta, u Prištini započela petodnevnu posetu Zapadnom Balkanu, a danas će se u Beogradu oko 15 časova sastati i sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Prošle nedelje je održana i redovna sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o Kosovu, na kojoj je Srbiju predstavljao ministar spoljnih poslova Nikola Selaković, koji je ovog jutra i moj gost. Dobro mi došli, dobro jutro. Dobro jutro i Hristos Voskrese. Vaistinu Voskrese. Evo, dosta je važnih tema i da krenemo od toga da prilikom posete američkih senatora je spomenuto da se razgovaralo i o ubrzanom prijemu Kosova u NATO. I juče čini mi se da su svi mediji preneli vašu izjavu, pa sad neću da je citiram s obzirom na to da ste vi ovde, ali odgovor na ono Kurtijevo da je Vučić mali Putin, šta ste vi rekli? Pa ja sam komentarisao jednu Facebook objavu malog balkanskog Hitlera. Dakle, svi smo svedoci politike predsednika Vučića i onoga šta ta politika znači ne samo za Srbiju. Mi koji živimo u Srbiji na prvom mestu svesni smo toga. Kakav je to zamajac razvoja ta politika u Srbiji stvorila. Ali kada se bavite spoljnim poslovima i naročito našim regionom, onda ste svedoci onoga šta je ta politika učinila i koliko ona znači za ovaj region, za čitav Zapadni Balkan. Da je to ona politika koja utemeljuje mir i stabilnost na čitavom Zapadnom Balkanu u onoj meri u kojoj Srbija može da utiče na to. A ja sam sigurna da je Kurti svestan toga, iako on kaže da je mir i stabilnost, kaže, nikad ugroženija zahvaljujući Putinovom prijatelju. Naravno, on to gleda iz svoje perspektive onako kako bi on želeo da to izgleda. Jer u svemu što taj čovek radi i što govori, vi možete da prepoznate na prvom mestu laži. Ali i neku zavist, ja bih rekla, i neku... Ima tu svega. Laž je tu na prvom mestu i to je jedan, taj mali balkanski Hitler je jedan ozbiljan režiser provokacija, nemira, neko ko namamljuje, ko navlači na čitav naš region i nemir, i nestabilnost, i probleme. I to možete da vidite iz svakog njegovog gesta. I kao što sam malo pre započeo, vi imate s jedne strane predsednika Vučića koji izlazi sa ozbiljnim regionalnim inicijativama, kao što je Otvoreni Balkan. Sa njegove strane imate poziv na stvaranje Velike Albanije. I on to više ni ne krije. Dakle, vi to možete da čitate u njegovim intervjuima i inostranim medijima, gde on govori o neminovnosti takvog jednog projekta. A kada je taj projekat postojao? Da li je postojao ikada u istoriji? Jeste, u vreme Hitlera. Dakle, tada ste imali Mussolinijevu Veliku Albaniju, danas imate jednog malog balkanskog Hitlera koji ponovo priziva takvu ideju i koji želi da je realizuje. Sa druge strane, imate predsednika Vučića, čoveka koji je pokrenuo niz infrastrukturnih projekata, ne samo u Srbiji, već u čitavom regionu. Ti projekti imaju za cilj povezivanje regionalnih prestonica. Kada se bolje povežete infrastrukturno, onda se bolje povezujete i ekonomski. Kada se bolje povezujete ekonomski, onda lakše rešavate one otvorene i nerešene političke probleme. Sa druge strane, imate tog malog balkanskog Hitlera, čoveka koji uporno radi sve što može i da onemogući i slobodu kretanja. To su bila njegova zatvaranja administrativnih prelaza, njegovo slanje specijalnih policijskih jedinica na sever Kosova i Metohije. Sa druge strane imate predsednika Vučića opet, koji, dakle, i regionalnim inicijativama i izgradnjom infrastrukture koja povezuje region, ali i odbijanjem da reaguje na svakakve provokacije koje dolaze iz različitih centara u našem regionu, utiče na smirivanje tenzija. Ovde imate tog malog balkanskog Hitlera koji koristi svaku situaciju moguću da pravi nove provokacije. Hajde, molim vas da se prisetimo, izvinite, 16. januara i referenduma i da se prisetimo 3. aprila i predsedničkih i parlamentarnih izbora kada je bilo onemogućeno ljudima da glasaju. I kada imate upravo tog malog balkanskog Hitlera koji čime se drugo bavi nego gušenjem političkih sloboda. Gušenjem političkih sloboda Srba,
i ljudskih prava Srba na Kosovu i Metohiji. I kao što možete da vidite već sada u najavi, to su desetine, oko 70 nekih skrivenih istraga iz kojih treba da proizađu skrivene optužnice koje su uperene direktno i jedino protiv Srba na Kosovu i Metohiji. Naći će oni još neke Albance, prikazat će to kao borbu protiv korupcije, a svima nam je jasno šta to u stvari znači. Jer je njima potpuno jasno da je jedinstvo Srba na Kosovu i Metohiji, jedinstvo sa svojom državom, jedinstvo sa svojim predsednikom, sa svojom vladom, jedinstvo u nameri da se zaštiti srpski narod i srpski državni i nacionalni interesi na Kosovu i Metohiji, ono što je njima direktno suprotstavljeno. I ne mogu da ih pobede na izborima, u sve nameštaljke, u sva osporavanja, u sva onemogućavanja Srbima da izađu na izbore, da im ne priznaju dokumenta kada se organizuju izbori na Kosovu i Metohiji, da smanje broj birača, da negde veštački napumpavaju nekolicinu koju u srpskim redovima nađu, pa negde ih privole na svoju stranu, da od njih naprave svoje neke pijune, ništa im to nije pošlo za rukom. Dakle, nisu slomili srpski duh na Kosovo i Metohiji. A taj duh je toliko jak zato što je jaka Srbija. Srbija je jaka zato što je takva učinjena u vreme upravo predsednika Vučića, zahvaljujući ozbiljnoj, odgovornoj i mudroj politici. I sada, zamislite vi te laži, kaže za predsednika Vučića, on organizuje proteste, podrške Rusiji, Ruskoj federaciji u Beogradu. A vi vidite, mi koji ovde živimo, koji smo u Beogradu, vidimo da su to protesti koje organizuju politički protivnici predsednika Vučića. Voleo bih još nešto da pomenemo. Svaki nastavak dijaloga, svi sastanci koji su bili tim povodom u prethodnom periodu, kao i ova konferencija za štampu juče gde su bili i Vljosa Osmani i Kurti, se završava sa pričom o obostranom priznanju, međusobnom priznanju. Sećamo se, čini mi se na Bledu da je bilo kada su sedeli jedan preko puta drugog, kada je tri puta Kurti pomenuo kada ćete priznati Kosovo. Predsednik Vučić je izgovorio onako jasno, gledajući ga u oči, nikada. A juče se konferencija za štampu završila time da kažu vlada Kosova se zalaže za principijalno izbalansiran dijalog sa Srbijom koji će biti okončan obostranim priznanjem. Kasnije ću sa gospodinom Bokanom razgovarati o ovoj temi. Dakle, prva stvar koju možete da vidite jeste da malog balkanskog Hitlera i njegove kompanjone ne zanima dijalog. Jasno, ko da. Njih apsolutno ne zanima dijalog i oni su to pokazali još u svojoj predizbornoj kampanji, pre nego što su izabrani, kada su rekli da im ne pada na pamet da oni nešto razgovaraju, pregovaraju sa Beogradom, niti da sprovedu ono što je u tom dijalogu do sada postignuto. Ili jasno je kao dan takođe da ništa što je u briselskom sporazumu ne žele da implementiraju, niti neko ko može da utiče na to, ne utiče, sigurno da postoje mehanizmi. Pazite, oni se vrlo selektivno odnose prema procesu dijaloga i onome što je dogovoreno. Ako je nešto isključivo i jedino u njihovom interesu i u njihovu korist, to se prihvata, to se sprovodi, to se ne komentariše. Ako je nešto što oni vide kao pretnju ili opasnost za sebe, oni to ne prihvataju nikako. A to možete da vidite. Dakle, to vam je hitlerovski pristup stvarima. To vam je hitlerovski pristup stvarima gde reč ne vredi ništa. Gde dogovor ne vredi ništa. Dakle, vi imate tu fanatično postavljenu ideju ispred sebe i na isti takav fanatičan način borite se da je ostvarite i na isti takav način ne prezate ni od čega u toj borbi. I to su ljudi koji imaju za cilj, dakle, taj čovek je neko koji je postavio sebi za cilj da ognjem i mačem, dakle, silom, uništi, protera, skloni Srbe sa lica zemlje na Kosovu i Metohiji. Naravno, sever je njegova glavna opsesija. Zašto? Zato što su tu Srbi do sada pokazali čvrstinu svoga duha i nesalomivost. I tu pokazali šta mogu sa svojom državom zajedno da učine. Kako da srede fakultete, kako da srede bolnice, kako da sređuju škole, kako da grade obdaništa.
Imate toga naravno i u sredinama južno od Ibra. I u Pasjanu, i u Gračanici, i u Štrpcu. Ali pogledajte samo šta je rađeno u Štrpcu. Kao da smo negde to zaboravili. Šta se desilo u drugoj polovini decembra prošle godine? Kada ste imali desetinu uhapšenih Srba u jednom danu i svi Srbi politički prvaci u opštini Štrpce. Znate, nije opština Štrpce opština sa 200, 300, 500 hiljada stanovnika. I kada tamo uhapsite 15 ljudi, 11 ljudi, i kada su ti ljudi politički prvaci našeg naroda tamo, vi ste gotovo u jednom danu zakatančili srpsku političku elitu na teritoriji te opštine. I koju ste to poruku poslali Srbima koji tamo žive? Jasno. Vrlo jasno. A namerno se udarilo upravo na najjužniju srpsku enklavu, na Šar planini koja opstaje vekovima, rekao bih. I sad kada vidite, dakle, o čemu se tu radi, to je reč. Ja sam, kada sam bio na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, rekao da je to maligni nacionalizam koji vlada u Prištini demonstrira u svom vođenju politike. Dakle, gde im je cilj da politički obezglave one koje ne mogu ni na koji način demokratskim sredstvima na izborima da pobede. Kako je bila atmosfera tamo baš što se podrške Prištini tiče? Bilo nešto drugačije? Reći ću vam i to samo da završim ovu rečenicu. Dakle, taj maligni nacionalizam, a u stvari pa to vam je ponašanje, to vam je politika malog balkanskog Hitlera. Atmosfera na sednici Saveta bezbednosti je bila veoma, veoma zanimljiva, zato što su neke stvari bile za jednu notu, za jedan stepen drugačije nego do sada. Dakle, države koje su podržavaoci naše pozicije, naše politike, kako stalne, tako i nestalne članice Saveta bezbednosti, u svojoj podršci politici Republike Srbije bili su veoma jasni, veoma čvrsti, veoma principijelni. I ne samo ono na što smo na neki način navikli i očekujemo kada slušamo predstavnika Ruske federacije, predstavnika Narodne republike Kine. Mogli ste da slušate stalnog predstavnika Indije, koji je govorio veoma jasno, veoma, veoma koncizno. Stalnog predstavnika Brazila, koji je do u detalje govorio o tome zašto je važno poštovanje rezolucije 1244. Ali onda ste mogli da vidite, naravno, predstavnika Gane. Da podsjetim samo sve naše gledalce. Gana je zemlja koja je povukla priznanje takozvane nezavisnosti Kosova. Čiji je predstavnik na sednici Saveta bezbednosti govorio veoma, veoma jasno, bez ikakvih zadrški i u prilog našoj politici. Ali koliko je to bilo za jednu oktavu jače na našoj strani, toliko, ovo ne pričam zato što bih ja želeo da to tako bude, nego ko želi da pročita transkript, da pregleda ceo materijal sa sednice, odnosno sa zasedanja Saveta bezbednosti, mogao je da vidi da su oni koji su priznavači takozvane nezavisnosti Kosova u svojoj podršci Prištini bili u neku ruku slabiji i manje ubedljivi. Možda nikada kao ovako, kao sada, da su jednodušno svi osudili zabranu sprovođenja izbora 3. aprila i referenduma 16. januara, da su svi pozvali na nužno i neophodno sprovođenje obaveza preuzetih u Briselskom sporazumu koji je zaključen pre 9 godina. I takvu vrstu jednoglasnosti, bez obzira na odnos prema takozvanoj nezavisnosti Kosova, do sada u Savetu bezbednosti mislim da nismo imali. Da li to znači da je naša situacija odlična, da je dobro? Naravno nije. Mi se suočavamo sa malim balkanskim Hitlerom, suočavamo se sa problemima koje takva jedna politička ličnost može da stvara, krizama koje može da produkuje, da generiše. I ono što je sreća Srbije u ovoj situaciji jeste da smo mi svoje izbore sproveli, da naše državno rukovodstvo na prvom mestu
predsednik Aleksandar Vučić ima čvrstu podršku i legitimitet od strane građana Srbije i da je reč o čoveku koji vodi takvu politiku koja na prvom mestu ima za cilj uz zaštitu državnih i nacionalnih interesa očuvanje mira i stabilnosti. Pre nego što krenemo i na druge teme, na izbore u Sloveniji i u Francuskoj, još da pomenemo i to da ste vi u obraćanju rekli da ljudi žive u strahu, da žive u neizvesnosti i ne samo Srbi, nego i drugi nealbanski narod i to su bile, ja bih rekla, značajne i krucijalne poruke koje su svi mogli da čuju. Činjenica je da ljudi žive u strahu i da žive u neizvesnosti. Ako imate u vidu samo niz poslednjih događaja, ako imate u vidu činjenicu da smo mi samo u prošloj godini imali oko 45%, ne 4,5%, 45% više slučajeva etnički motivisanog nasilja. Kada imate juče napad na 13-godišnjeg dečaka u Babinom mostu, o čemu vi da pričate? Da njih desetorica napadnu jednog maloletnika, jedno dete od 13 godina. I koliko je to puta bilo u školskim dvorištima, sećamo se. I pitanje je da li će to uopšte biti kvalifikovano od strane onih koji izlaze u svetsku javnost sa izveštajima, da li će to biti kvalifikovano kao etnički motivisan napad, etnički motivisano nasilje. Ali činjenica je da Srbi žive u strahu, činjenica je da žive u neizvesnosti. O tome svedoče sudbine ljudi koji žive na Kosovu i Metohiji. O tome svedoči činjenica da preko 200.000 interno raseljenih Srba i nealbanaca 23 godine ne mogu da se vrate na svoja ognjišta. A ne mogu da se vrate između ostalog zato što takozvano kosovsko pravosuđe drži preko 43.000 sudskih sporova u kojima Srbi traže utvrđivanje prava svojine na svojoj imovini. Dakle, na stanovima i kućama koje su morali da napuste. Oni ne mogu da uđu u njih. Oni su pokrenuli sudske sporove, ti sudski sporovi se ne rešavaju 23 godine. I to je bila jedna od važnih tema na East Riveru gde smo skrenuli pažnju, dakle, svim državama članicama Saveta bezbednosti. Jer zamislite sada, ceo svet priča o izbeglim licima i o interno raseljenim licima vezanim za ukrajinsku krizu. I to je glavna tema. Predstavnica Prištine na sednici Saveta bezbednosti priča o tome kako su oni prihvatili izbeglice iz Afganistana. Možete misliti kakvo je to licemerje. Tako smo to i nazvali tamo. Tako sam to i nazvao tamo. I rekli ste i da je zloupotrebila Savet bezbednosti i da je Srbima rekla da moraju da se suoče sa prošlošću i pričala je neke neverovatne stvari. Dakle, oni koji mogu svetu da drže samo lekcije o tome kako se separatizam putem terorizma usmerava na ocepljivanje jednog dela teritorije suverene, međunarodno priznate, nezavisne zemlje. Oni su pokušali da drže lekcije svetskoj javnosti na najvažnijem svetskom političkom međunarodnom forumu u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija. I naravno da tada podignete glas protiv toga i da kažete pop je pop, bob je bob. Volila bih da pričamo i o izborima u Francuskoj i u Sloveniji. Videli smo da je prvo predsednik Makron čestitao predsedniku Vučiću, pored toga što je napisao poštovani predsedniče, dodao i dragi prijatelju, tako je predsednik Vučić uzvratio. Kako će to sve da se odnosi na nas? Naravno, pomenemo i u Sloveniji izbore i volila bih, malo pre ste pominjali neistine, pa bih volela da pomenem nešto što sam pročitala. Dnevni list Danas kaže, to što Aleksandar Vučić, Vladimir Putin, Orban, Dodik nisu ni čestitali izbornu pobedu Robertu Golobu na parlamentarnim izborima u Sloveniji, bar ne do ponedeljka u podne, sigurno ne treba da sekira. Kaže, biti na suprotnoj strani od svih pomenutih je izuzetno važno, baš kao što je značajna njegova pobeda ne samo za Sloveniju, već za čitavu Evropsku uniju, da ne čitam dalje. A jasno je, juče, sećamo se, i svi su mediji preneli da je predsednik Vučić naravno čestitao, čini mi se još negde oko pola jedan, da je čestitao pobedu. I sad onda izađe ovakva neistina i onda čitava analiza šta sve to znači što predsednik Vučić, Putin i nabrajaju i dalje nisu čestitali. To je kao zvanična njihova neka informacija koja nema veze sa istinom. I taj neko je dao analizu samoga sebe, a ne onoga o čemu je pokušao da priča. Naravno da nema veze sa istinom. Predsednik Vučić je svoj demokratski duh dokazivao još u vremenu kada je bio opozicioni političar. Kada nije
imao nikakvu vrstu zadrške da nakon izbora, bez obzira na minimalne razlike u glasovima, da nakon izbora na kojima je on bio kandidat, izađe i čestita suprotnom taboru, drugom protiv kandidatu, čoveku koji je ostvario pobedu. A ja sam ovde posle izbora odmah pitala ko je čestitao predsedniku Vučiću iz opozicije i odgovor koji sam dobila je bio niko. Ne znam da li se me nešto umeđu vremenu promenilo, čisto sumnjam, ali prvih dana... Zaista ne znam da li se promenilo, prvih dana toga nije bilo, tome smo svi bili svedoci. Druga stvar, vidite kad ovako neko nešto napiše, taj očigledno je vrlo, vrlo tanak na terenu spoljne politike. A te je tu odgovornost za napisano? Dakle, pa nema kakva crna odgovornost. Pa sad ćete da vidite, kad izađe jedna laž i utvrdi se da je to laž, oni se prave kao da se apsolutno ništa nije dogodilo i nastavljaju dalje. I onda hiperprodukuju druge laži. I to tako traje. I to tako traje i danima, i nedeljama, i mesecima, i godinama. I naravno, nikome ništa. Ovde je druga jedna stvar veoma važna. Dakle, neko je u stanju da pokuša sopstvenim lažima, ne samo da truje domaću političku scenu i domaću javnost, već i da dovodi u pitanje prijateljske odnose Republike Srbije sa drugim državama, kao što je Republika Slovenija. Predsednik Vučić je javno, jasno čestitao onako kako se to državnički radi, na ponos našoj državi i našem narodu, pa znate šta, njegova politika daje tako ozbiljne rezultate koji su vidljivi svugde u svetu. Znate, kada predstavnica Prištine na Savetu bezbednosti izađe i napadne Srbiju za remećenje mira, stabilnosti na Balkanu i tako dalje, a vi sedite okruženi predstavnicima država, među kojima gotovo da nema ni jedne čiji lider nije čestitao predsedniku Vučiću na liderstvu u politici koja obezbeđuje mir i stabilnost za čitav ovaj region. E tako to ovde imate. Isto kaže, nije predsednik Vučić čestitao. Odete na sajt predsednika Republike Srbije, možete da vidite svaku čestitku. Odete na naloge njegove na društvenim mrežama zvanične koji postoje, možete da vidite čestitke. I nije se desilo da nekom nije čestitao. Hajde da pričamo. Dakle, mi ostajemo posvećeni razvoju dobrih, prijateljskih, bilateralnih odnosa sa Republikom Slovenijom. Uvereni smo da ćemo nastaviti praksu održavanja zajedničkih sednica vlada. Slovenija pruža podršku Srbiji na njenom evropskom putu i na tom putu, u toj podršci, nikada nije bila sebična. U Sloveniji, kao druga po brojnosti etnička zajednica koja živi, jeste srpska zajednica. To je za nas izuzetno važno. A da ne pričamo o tome koliko nam je važno da razvijamo i dobru ekonomsku saradnju koja rezultira ne samo slovenačkim investicijama u Srbiji, već i srpskim investicijama u Sloveniji koje nisu male, koje su i tekako vidljive i kojih, uveren sam, će biti sve više i više. Takođe, srpsko-francuski odnosi su na dobrom putu da dosegnu nove granice. To je izjavio predsednik Vučić posle pobede. To je najupečatljivija rečenica možda čestitke predsedniku Makronu. Vidite kako, postoje ljudi koji će vas ubeđivati i oni su u pravu da su u jednom demokratskom društvu najvažnije institucije. Ali vidite jednu stvar, institucije čine najmanje tri elementa. To su propisi, to su materijalna sredstva i onaj najvažniji, to su ljudi. Mi smo svedoci toga šta su dvojica ljudi na čelu dve države. Aleksandar Vučić na čelu Srbije, Emmanuel Macron na čelu Francuske. Šta su svojim ličnim odnosom uspeli da učine za odnose naše dve države? Pogledajte pre 5 godina, kada su obojica lidera izabrani na te funkcije. Pogledajte gde su bili odnosi između Srbije i Francuske. Gde su bili na političkom planu. Na papiru strateški partneri. De facto, u životu to nije baš tako funkcionisalo tada. Ekonomski, pogledajte nivo ekonomske razmene, ekonomsko-trgovinske razmene tada, pogledajte danas. Pogledajte investicije. Pogledajte koji su to francuski investitori došli u Srbiju, pogledajte kakve su to investicije. Pogledajte danas kako izgleda aerodrom Nikola Tesla u Beogradu. I kako će tek izgledati.
kad sam se vraćao, kad sam odlazio u Njujork i vraćao se iz Njujorka, prvi put sam prošao novim terminalom. To izgleda bolje nego u Parizu. Ali zaista. Bolje nego u Njujorku u koji sam odletao. Dakle, pogledajte kako izgleda aerodrom Nikola Tesla. Pogledajte činjenicu da zajedno sa francuskim prijateljima i partnerima mi gradimo i sa kineskim prijateljima gradimo metro u Beogradu. To je investicija veka za naš grad. Pogledajte činjenicu da sa francuskom kompanijom uređujemo najveću balkansku deponiju, deponiju u Vinči, gde ćemo od ekološke crne rupe napraviti uređeni deo grada koji će ne samo se baviti ozbiljnim i savremenim upravljanjem otpadom, kako se to danas zove, već i obezbediti proizvodnju energije u vreme kada je energija i te kako vredi i kada joj se vrtoglavo cena povećava iz dana u dan. Čudo se nije pojavila lažna vest i da predsednik Vučić ni Makronu nije čestitao, pošto evo vidite da su spremni da napišu da nije. Čudi me da nije toga bilo, ali čitao sam jutrošnju štampu i video sam da je jedan naš uvaženi general objavio jednu knjigu i da je u toj knjizi rekao, odnosno u intervju uz tu knjigu rekao da je u savremenom svetu politika laži ubojitije oružje od atomske bombe. Samo što vidite kad ovde neko iz praćke pokuša da lansira tako nešto i kada ne može da vam vređa inteligenciju jer ste do tada nebrojeno puta pročitali slične, iste ili na taj kalup formirane laže. Koliko smo puta čuli laži, ma Vučić je već priznao Kosovo odavno, pitanje trenutka kad ćemo i mi to saznati i tako dalje, tako dalje. O tome ću kasnije sa Dragoslavom Bokanom 9 sati razgovarati i za kraj samo ovog gostovanja ne mogu da ne prokomentarišemo italijanskog ambasadora u Jasenovcu koji je izrazio solidarnost sa hrvatskim narodom. Ja sam jutro se pitala u okviru prelistavanja je li moguće da je to bio gaf, da je to bio lapsus ili je to dobro osmišljeno, vrlo svesno izrečeno? Šta vi kažete? Svako je sluga reči koje izgovori. Istina. Mi smo odavno shvatili da naša suza nema drugih roditelja do našeg naroda, da našu muku niko neće razumeti ako je ne razumemo mi sami, da naše žrtve i naše nesreće niko neće pamtiti ako ih mi ne pamtimo. I ako smo nešto učinili u ovom prethodnom periodu na tom polju vidljivo, izgradili smo i, odnosno počeli smo da gradimo, a to se gradi dokle jedan narod postoji, to je kultura sećanja. I ta kultura sećanja vidljiva je i kroz obeležavanje kako tužnih, tako i onih lepih datuma iz naše prošlosti. Sve ono što radimo zajedno sa Republikom Srpskom, da li je to sećanje na žrtve Jasenovca, da li je to sećanje na žrtve Oluje, da li je to sećanje na žrtve NATO agresije, da li je to proslava dana Srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, dana državnosti i ostalih važnih datuma iz naše prošlosti, da li je to podizanje velelepnih spomenika znamenitim ličnostima iz naše istorije. A sećamo se i perioda kada ti ljudi nisu mogli ni da gostuju na televizijama, ni borci sa Košara, ni ljudi koji su bili u logoru Jasenovcu. Ne da nisu mogli da gostuju, nego vi o bici na Košarama niste znali ništa. Mi danas snimamo ozbiljne filmove. Da li o Jasenovcu, da li o Košarama, da li o Velikom ratu, Prvom svetskom ratu u kojem je naš narod dao biblijske žrtve, dakle žrtve biblijskih razmera. U svakom slučaju, svako je, kao što rekao, sluga onoga što izgovori i svako treba da odgovara za one reči koje kaže. Mi svoj odnos znamo i nećemo ga menjati kada je u pitanju genocid nad srpskim narodom u takozvanoj nezavisnoj državi Hrvatske. Mnogo hvala, ministre, što ste bili gost. Hvala vam veliko na pozivu.